Voleti tebe, rekli su Danijela Karić i Ivan Mileusnić u svom duetu, jel? To je praktično prvenac koji su napravili, ali time Mileusnić uplovljava u muzičke vode i evo prve solo pesme Panama ovoga jutra došao u svitanje. Mnogo ti hvala na tome. Hvala i vama, kod vas je ovde uvek lep početak dana, tako da sam baš srećan. Jeste, hvala ti. Mi smo živi možda i previše mrdamo, jel, za ove rane jutarnje sate, ali drugačije ne možemo. Mnogi se bude uz nas, cela Srbija. I ovo će stvarno biti jedna interesantna priča, jer nekako nismo te vi, iako je duet bio fantastičan i još uvek jeste, jel, voleti tebe, nije se očekivalo da ćeš da odeš u pravcu pevanja? Pa dobro, to je mali, kako da kažem, eksperiment i neki način da se kreativno izrazim, obzirom da se bavim plesom već 27 godina i da je muzika sastavni deo mog života, onda ovo je jedan lepi letnji, da kažemo, hitić. Ti si koreograf i državni prvak, dakle praktično si ostvario u toj plesnoj karijeri. Tako je. I onda sam poželeo da, eto, kroz ovu pesmu koja onako nosi ritam regetona na neki novi način, želeo da pokažem i taj plesni pokret i svoje neko muzičko umeće. Tako da, eto, za sada su dobre kritike, pa vidjet ćemo. Jel ti prijelo? Kako se osjećaš u tim muzičkim vodama? Kao svoj na svome, Danijela pomaže ili si prosto kao riba u vodi? Pa dobro, scena ko scena, mislim, to je isto, da li sam ispred kamera kao plesač ili sad još i pevam, tako da Danijela je naravno velika i najveća podrška i ona je inicijator svega toga, zato što svega ovoga bi bilo, ali možda malo kasnije. Pesma stoji već dugo snimljena ali ja za sebe prosto onako uvek imam više vremena, to vreme se nikad ne pojavi, tako da sam to sve odlagao, ali onda je ona rekla sad kad dođe bebac, tek onda nećeš imati vremena. Kad stiže bebac? Pa ako nas ne iznenadi, početkom septembra, divno, pa to je još malo, sad će. Tako da i on s nama kući igra, pošto kaže naš doktor koji vodi trudnoću da je to zdravo za razvoj bebine inteligencije, iako sam ja bio protivnik toga da ona pleše, ali eto, ako ništa, pevali smo tokom trudnoće i sigurno je to najbolje. Iako postoji muzikoterapija, postoji sad neka istraživanja o tome kako, dakle, muzika prenatalno utiče na to da dete zavoli život. Tako je. Svi ljudi traže neka rešenja od life coacheva kako da počnu da vole život u nekim kasnim godinama. Vas dvoje radite pravu stvar. Da, vala, kod nas 24 sata se i peva i igra, tako da vidjet ćemo kakav će da bude mališa. Jel ovo zahteva, dečak je, tako? Tako je, dečak. A jel znate kako spot prolazi, kako čitava priča prolazi, da kažemo, ove mreže, preglede, trendinge? Pa znate kako, ovo je nekako desio se bum, mi nismo to ni najavljivali, to jest nisam ni najavljivao, bukvalno je 2. avgusta spot pušten na YouTube i ide, komentari idu, sad ja nisam neko ko će da se bavi muzikom i da i nastupa i peva, ali s te strane nisam opterećen time da li i koliko ima pregleda, s obzirom da sam prvi put to pustio, zadovoljan sam kako ide, jer kažem, danas je to trend, koliko imaš pregleda, toliko si popularan, ja nisam opterećen time i kažu valjda kad nemaš taj stres, onda stvari radiš sa mnogo više uživanja. Ali hoću da kažem, znajući tebe iz ove tvoje dugogodišnje i vrlo intenzivne karijere, nisi neko ko stvari prepušta slučaju. Bojim se da te ovo ne ukrade. Neće, zato što ja imam svoju ljubav, moja ljubav jeste i ples, ja sam završio i ekonomiju, tako da vodim plesnu školu i to je primarni posao i ovo je neki način da se kreativno izrazim, a sad obzirom da ima puno prostora i da se to iskoristi na neki drugi način, ne kažem da neće biti nastup, ali ja bi to volio da bude na neki originalan način, obzirom da sve u životu što radim dajem 100% sebe, tako i ova ekipa koja je radila spot jeste jedna od trenutno najboljih u zemlji, onda... Pomenemo. Da, naravno, Teja i Nemanja i čuvena NN Medija. Oni su stvarno s Danijelom to uradili dok smo bili na moru, nisam ni znao da će se spot snimati. To je Danijela naravno rekla, sad kad se vratiš, u roku od 2 dana se snima spot. Kako? Sve sam dogovorila, ti samo uživaj. To je bilo iznenađenje. Pošto je ona znala da je koreografija za spot spremna, devojke su stvarno mesecima to radile i to smo držali onako u fioci spremno i onda smo na kraju, zahvaljujući prijateljima koji drže splav na kojem smo snimali, odlučili da to tu snimimo jer možemo da dočaramo tu neku atmosferu Paname. Međutim, tamo nema puno prostora gde možete staviti 20 ljudi u jedan kadar, a da se to jest kamera ne može da se stavi dovoljno daleko da bi uhvatila ceo taj kadar. Čitava ta koreografija koja je, tako da su ovo sve neki delići onoga što zapravo ima spremno lagero, ali bit će valjda prilika da se to pokaže i na tom snimanju smo imali čak 2 trudnice. Jedna je bila Danijela koja je sve vreme bila tu i podržavala, druga je moja velika prijateljica i koleginica Nina Bulajić koja inače vodi modern balet i balet u klubu Dare to Dance i ona isto u drugom stanju i svi smo bili u šoku. Mislim, kad one mogu... Znaš kako kažu, Ivane, trudnoća je zarazna. Tako je, da, kako se deli.
To je tako, ali da ne pričamo mnogo i ne prepričavamo ono što može i da se čuje i da se vidi i jedva čekam. Evo, gledalci Svitanja nemaju baš od naših informativnih tema često priliku da slušaju muziku u našem programu. Hvala ti, idemo na spot pa nama. Tebi mnogo sreće, šta god da se desi sa nastavkom karijere, dakle o ovome što radiš znamo da si veoma dobar, ali iznenađuj nas, dakle kreativnost i služba. Trudit ću se. Da, i javi. Hoću. Kad ode u bolnicu. Znaće svi. Znaće svi. Hvala mnogo. Hvala puno. Idemo, slušamo i gledamo, pa nama. Tako vrela ko pa nama drama kako skida se.